Dobar dan. Dobar dan, majstre. Možemo li malo popričamo? Možemo uvek. Nema problema. Da vam kažem srećan rad. Hvala, da si živi zdravi. Šta se radi života? Dobro, evo, došli smo malo da se opustimo u ribolov. Ribolov? Pa nešto najlepše priroda. A, je li ovo vaš? Ne. To je neki nišlije tamo. A kažete mi, ste vi odavde ili... Ja sam poreklom iz Koprivštice. A... Šta je ovo bilo tu? To je bivša škola. Škola? Škola Velike Lukanje. Ovaj deo? Da. To je, a sad pripada pod vodovod. Ne, ne, ne. Ovo beton ovaj tu. To je šahta. Šahta bilo? To je otpust, da. Za vodu? Otpust za vodu od uzgore. Aha. A, glavni put... Kroz selo, gde? Glavni put je tamo negde slazio, ono je sad ispunilo tinja i ovo zemlja i ispunilo je to, tako da ima, vidi se tamo, ali... Šta je, to je bivša škola gore, da. A ovde šta je imao zgrada? A to je verovatno zadruga bila. Imate li vremena malo da mi pokažete? Bože, nije problem, ali nisam ni ja... Dobro. Šta da znam. A šta, kako sad pesete? Pa ja idem kako na štuku, lovite? Na štuku i na grgiće idemo sa trenu. Ja sam tu ulazio dole u podrum, to je neka kuća bila valjda. Pa neka bila, pa više nije. To je Velika Lukanja? Da, to je Velika Lukanja. A Mala Lukanja? Mala Lukanja je dole gde su buljarice. Aha. Gde je zatvarač. A ovo, to je isto... Sve Velika Lukanja. Deo Velika Lukanja. Da. I tamo i ovam. A to nije bilo vode? Ili? Tu slazi ova Belska reka od Osko. A, to je Belska reka od Osko. Da, to je Gostuški zaliv, Gostuška i Belska reka. A to je Gostuški zaliv. Da, to je Gostuški zaliv. Pa vidim da se još povlače. Još se povlače. Voda je bila skroz do gore. Da, da, vidi se. Evo sad idemo da skupimo malo nešto mamci što smo kinuli pa se zakači ovaj oko trnja i onda posići skupimo kad ispušte. Vi dolazite ovde češće. Ja sam bio pre 2-3 godine. Više sad se povukla voda ili... Jeste. Jer misle da je ovo... Malo manje nego 2001-2002. Tad je bilo najviše. Više, da. Pa je sad? Pa sad. Ono, pravo sam tu prolazio kroz selo. Da, da. Sad je, znači, gore sve potok, znači, od Paglisnicu do Belskim, na Belski most je reka. To sam video. E, sad mi interesuje, da, od Belskog mosta na ovamo još koliko je reka? Od Belskog do ovde. Tako je. Pa ima jedno, pa da ne lupnem gluposti, ali ima kilometar sigurno. Dokle, sad odavde od vas, od nas, dokle je sve jezero, da tako kažem. Jezero je do Paglisnicu gore. Ne, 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 sad ovako, povučamo. Sad je... Kako da vam objasnim, znači... Malo iza ove krivine, he? Ispred Padinja, ispred Padinja. A, ja sam bio na Padinju. Ne, od Padinja, znači do Belski most, znači malo ispod Belskog mosta, 100 metra otprilike. Dobro, hvala. Nije nikakav problem. Kako se zovete? Daniel Potić iz Koprivštice. Jer me znate vi? Znam. Vi ste iz mog dedu pokojnog pričali, Radimir Potić iz Koprivštice, koga znate. Uf, kako ne. Snimali ste ih mnogo puta. Da, hvala vam lepo. Ništa uvijek. Sve najbolje. Sve najbolje, kalim se u ruke. Prijatelj, samo. Prljave li pošteno? E, to da. Žive li, bato? Pozdrav. Idemo da peglamo nešto, ako može. Ajde. A kako lovite? Kako lovite, čime? Ja bacam i varlicu, bacam kedera, bacam na dubinca. Aha. A gde mamce imate? Mamce u Gradišniku reku, navacam pa si puno sema. Šta? Krkavac, crna petka, da kedere u suštini. Okej, važi, hvala. Ništa, sve najbolje. Sve najbolje i vama. Idemo dalje.